Ajde, živeli! Čekaj, tako da brišemo. Ajde, kaži živeli tati. Živeli! Zaraz tebe. Hoće li napije čaj? Šta ručaš, Kalina? Kalina, šta ručaš? Evo što je dobila riblje štapiće i malo kompira. Je li ukusno? Je li ukusno? I dobrodošli u novi video. Dobrodošli. Kao što ste vidjeli, bili smo kao neki vaša, nemam pojma nija šta je. Nije vaša, ne znam nija šta je. Ulična muzika. Da. I usput smo vidjeli ovo, jebi ga. Tako da danas testiramo i ocenjujemo. Imamo 3 burgera, ovaj prvi sa leve strane ovdje to je cheeseburger običan. Ovo je kao chili cheeseburger i ovaj treći je Beef. beef kao nešto, nemam pojma. Tako da, ženo, preseci. Ajde. Možemo da jedemo. Kako se raspadati. Wow. No, ajde, ovo je Yummy, sredina. yummy. Očekaj, da se raspadam. Izvinjavamo se. Čekaj da obrišem ruku. I evo treći. Samo bebe, ovaj nož ti nešto nije dobar. Evo. Sad se vidi dobro. Vidi se. Ajde, test. Test, jedan, drugi pa treći, a? Pa da. Šta probaš prvo? Ovo je beef. Sa... Beef. A, ovo je beef, jel? A onda ovo chili, jel? Iskreno reaction. Iskreno, ukusno je jako, samo... Meso nije baš pečeno po mogu ukusu, nije skroz pečeno. Tako treba da bude. Pa ne treba da skroz ali malo kao da je malo živo i to se i osjeća. Pa i treba da bude beef. Meni se ne sviđa. Mislim, ok, 8, ajde. Dobro. Od 10, 8. Šta samo toliko jedeš? Probam da. Ali, ovo ja mislim, chili ne, pošto ima i peruna ima. Čovječe, to je isti burger. Da, ali ja mislim da je ovo chili. Nije. Da, to je chili burger. Chili, da. Ne probamo ovaj sad. To je chili. Trebao bi da bude chili. Ovo bi trebalo da bude chili. Da. Ne. I ovo možda cheeseburger, pošto ima sir. Chili cheeseburger. Ovo mi se više sviđa. Taj, je li ljut? Dosta. Baš onako sočan. Ovo mi se više sviđa. Dobro. Ovo još jednom ću da zagrizem. Zagrizi. Inače i ovamo se gleda isto slično nešto. Samo hrana, jedno gore peče bik. Malo smo se umazali, nema veze. Ajmo dalje. Malo si se umazala. Dobro, malo sam se umazala. I ovaj treći da probamo. To je onaj klasičan cheeseburger. Klasičan je ovo, jel? Da. Ajmo. Kolika je cena bila ovih 3 burgera? 32 eura. 32 eura za 3 burgera. 32, to je ne znam, oko 3.500 dinara. Mislim da nije.
Naravno nije bolje od pljeskavice, one naše. Jedan je bio 10 evra. Što imamo neke muve ovdje. Ja mislim da su dva bila po 10. Jedan je bio 12. Ovo je najlošiji. I ovdje se i vidi da je. Pa je vjerojatno bio najjeftiniji. Cheeseburger. Ko je izabrao taj cheeseburger? Ja, samo nije lepo pečeno, o tome se radi. Inače, Tako treba bude baš. ne, za meni se ne sviđa. Ovako. Pobeđuje ovaj chili cheeseburger. Onda ovaj beef. I onda ovaj klasičan. Znači, chili cheese je najbolji. Najbolji. Ajde da vidimo. Sad sam ja na redu. Ajde. I evo i mene sad. Ajde, mi ćemo od ovog najgoreg. Mislim najgoreg što je moja žena ocenila najgore. Da vidimo da li je istina. Istina da je crveno, ali tako po meni treba da bude burger. Pa dobro, meni se baš osjeti da je živo. Da nije baš kako treba. To nije loše. Dobro, probaj ove druge, ostale. Pa ćeš vidjeti koji je najbolji. Ovo nije bilo loše. Ajde, ovo što si ti jela, ovaj baš izgleda dobro. Da, Ovo je onaj, chili cheese. da, Da. nije ovaj beef. Ovo je chili. Evo, mi smo sve izmiješali burgere. Ne znamo koji je koji, ali nema veze. Šta kažeš? Dobar je. Stvarno je dobar. Je bolji od ovog prvog. Isto mi neko. Isto? Stvarno? Dobro, meni možda bolje zbog sira ovog i... Nije ljut uopšte. A dobro, meni jest. Ne znam. 9-9. 9-9. 9 zato što nisu vrući, ali nije to njihova krivica nego naša. I, ajde snimi ovdje ovo. Ovo bi trebalo da bude chili. U stvari ovo ne treba ni da bude ljut, ovo je chili burger, bože. Sve smo izmiješali. Nema veze, važno je da se jede. Šta kažete gospodine Katiću? Ovo je dobar, ovo je ljut burger. Taj ti je dobar. Ovo je dobar. Da ti je taj najukusniji do sad. Da? Zbog ovo ljuto. Ali naravno nije bolje od naše pljeskavice. Ne, ne može biti bolje. 350 dinara brale, 300 grama, gurmanska. Ali dobro. Tešimo se. Evo, to je ovaj ljuti. Da, se baš vidi. Znači, 10, 9, 9. Mada nisu loši ni ovi, dobri su. I šta bi rekli za zaključak? Pa za zaključak bih rekao, pretplatite se na kanal, udarite taj subscribe i vidimo se u sljedećim klipovima. Pozdrav subscriberi!